Iza šuma, iza gora, iza reka, iza mora, žbunja, trava. Opet noće s tebe čeka, čudna neka zvezda plava, zvezda prava. Đole, šta radiš? Recitujem i maštam. Kako to? Recitujem pesmu Mike Antića i maštam o svojoj plavoj zvezdi. Šta je tvoja plava zvezda? Ne znam, nisam sigurna. Ponekad maštam o automobilima, o crtežima automobila, a i o pravom autu. Ponekad maštam i o sestrici, maloj, slatkoj, koja nikad ne dosađuje i voli da se drži za ručicu. Ja sam svoju plavu zvezdu već našao. U stvari, mislim da sam je našao. Đole, da li plava zvezda može biti crno-bele boje? Naravno da možemo. Onda je mili moja plava zvezda. Andrija, šta je tvoja plava zvezda? Moja plava zvezda je fudbal, tačnije karta za put u Portugaliju. Maštam da naučim jezik kojim govore Cristiano Ronaldo i Neymar, da bih uvažio njihove fudbalske savete. Ogi, a koja je tvoja plava zvezda? Ja imam samo običnu fučkastu zvezdu, ali mnogo svetlucavu, najsvetliju. Moja zvezda je moja domovina. I reka, i riba u vodi, i visoka tanka smreka što raste na slobodi. Ja svoju domovinu branim čašću, znanjem i lepim vaspitanjem. A imate li vi neke snove o domovini? Ja bih volio da nje žive pingvini. Dobro, Vasić, znamo da ti voliš pingvini, a domovinu? I nju volim. Volim selo, volim školu, moju macu i svetitelja Savu. Sava je imao jasne snove o svojoj domovini. Želeo da srpska crkva postane samostalna i to je i učinio. Bio je hrabar, mudar, iskren u svojoj nameri. Želeo je mnoga mesta da poseti. Širio je zemlju mudrosti i znanja. Gradio Hilandar, taj manastir sveti, zadužbinu Stefana Nemanje. Hilandar je jedan od najlepših srpskih manastira. I mi treba da nastavimo delo našeg učitelja Save. Njegova najveća želja je bila da širimo veru iskreno i čisto. Upravo si, nema lepšeg mesta na planeti od zemlje gde smo se rodili moja braća i ja, naši roditelji, njihovi roditelji i njihovih roditelja roditelji.